Još uvek u Beogradu 24 biće danas maksimalna dnevna temperatura i sa lepim sunčanim vremenom sve više bajkera na ulicama grada. Počinje i otvara se ta motosezona i bajkeri su odlučili da nam svima skrenu pažnju, pre svega drugim učesnicima u saobraćaju, da su oni tu i na koje stvari pre svega treba da se obrati danas ceo dan u znaku bajkera. Sve počinje u 10 sati ispred Skupštine Srbije, dakle na onom platovu, a onda kreće jedna promotivna vožnja i još mnogo aktivnosti tokom današnjeg dana. Pričamo naravno o tome sa mojim gostima. Ovog jutra sa mnom je tu Stanimir Miljković ispred Asocijacije motociklista Srbije. Tako je, da. Dobrodošli. I Lazar Sakan kao bajker. Baš tako. I moderator, bit ću moderator događaja. I to jeste baš ideja da, što smo mi eto tako jedno društvo gde se pomažemo, tako da svako ko ima iskustvo u nečemu se dobrovoljno prijavljuje da učestvuje, ne bi li taj događaj bio bolji. Ali u svakom slučaju bajker kao takav, da. Da. Pa da krenemo onda od same organizacije ovog događaja, od toga šta nas očekuje tokom današnjeg dana i naravno pozovemo sve zainteresovane kako bajkere, tako i ostale građane i pre svega one učesnike u saobraćaju da se priključe i poslušaju šta imate da im kažete danas. Tako je. Ovo je tradicionalna akcija. Ove godine to drugi put i organizujemo. Dakle, organizujemo otvaranje motosezone, simbolično naravno, motori su već na ulicama i tako dalje. I ovu manifestaciju zajednički organizuju dve najveće organizacije motociklističke, Asocijacija motociklista Srbije, to je, da kažem, moto zajednica BJ Bikers i Moto Asocijacija Srbije, udruženje motoklubova. Ove dve organizacije praktično okupljaju 90% motociklista u Srbiji, tako da manifestacija je zaista relevantna. Danas očekujemo minimum 1000 motora. To vam je, kad pogledate u odnosu na populaciju, na motopopulaciju, kao da vam iz nekog razloga izađe 250.000 ljudi na ulici. Znači, krajnje relevantan događaj. I osnovna ideja što želimo da kažemo je da prosto obratimo pažnju ostalim učesnicima u saobraćaju, da su motociklisti, ponovno je došlo proleće, motociklisti su na ulicama, da obrate pažnju na njih, jer motociklisti su nakon pešaka zaista najugroženija grupa u saobraćaju, prosto su najranjiviji. Čak i kada greše, ne treba ih, da kažem, ne treba nas ubiti. Da, često slušamo priču o tome kako su motociklisti nepažljivi, kako ne vode računa u saobraćaju, kako stradaju zbog svoje nepažnje, a onda motociklisti često pričaju o tome da nije baš tako, da uglavnom ovi drugi učesnici u saobraćaju ne obraćaju dovoljno pažnje na njih. Koji su to problemi sa kojima se vi kao motociklisti najčešće susrećete i na šta skrećete pažnju ostalim učesnicima u saobraćaju? Pa, mislim, prosto ljudi nisu navikli na toliki broj motociklista, te prosto ne paze dovoljno i mislim svašta tu može da se desi što ne bi trebalo kada su ostali učesnici saobraćaja u pitanju. Dakle, ljudi neretko skreću bez žmigavca, ne gledaju dovoljno, ne poštuju bajkere, ophode se često prema nama kao da smo na 4 točka. Tako da u suštini, to bi ti mogu da se nadoveži. Šta je, uvek medalja ima dve strane, naravno. Mi pokušavamo da se bavimo sa obe strane te medalje. Prvo i osnovno, evo da kažem, uvek treba poći od sebe, jel? Mi strašno puno radimo u okviru samih krugova motociklističkih na razvijanju svesti da oprema mora da se nosi. Dakle, ne samo kaciga i ne bilo kakva kaciga, nego integralna full face kaciga koja štiti kompletno glavu, ali i ostatak moto opreme. Evo, ako vidite, recimo ja i kad nosim farmerke, ja vozim motor, imam protektore i tako dalje. Znači, ljudi moraju da nose punu opremu. Ali to je jedan deo priče. Drugi deo priče koji je možda i ovde zanimljiviji, jer mi to radimo svaki dan u okviru kada se srećemo s našim prijateljima, drugovima i tako dalje. I moram da kažem da smo zaista od posljednjih 7-8 godina dramatično unapredili nošenje opreme i da ćete vi u većini urbanih sredina u Srbiji, evo pogledajte ovde u Beogradu, retko ćete kada videti motociklistu bez zaštitne opreme i opet kažem ne samo kacige nego pune opreme.
Ali opet strašne činjenice, evo samo tokom prošle godine poginulo 84. To je ova druga strana medalje. To je ova druga strana medalje. Motociklisti su prosto ranjivi, razumete? Vi kad vozite motor, nešto što bi u ostalim situacijama kada se dva automobila očešu i dođe do manje materijalne štete, ovde nastaju teške posledice. Vi između sebe i asfalta imate samo tu opremu koju nosite. I kao takvi ste, isto kao i pešaci, jako ranjivi. Sad, šta je problem? Mi živimo, svi znamo, u teškom vremenu, ljudi teško žive, svi su nekako, kako bih rekao, nervozni, tolerancija je na minimumu i dolazi do situacija, a uvek su one grupe koje prave probleme, koje, da kažem, bahato voze, pa tako i motociklisti, najvidljivije. I onda ljudi iz te svoje nervoze i iz toga da su najvidljiviji oni koji su bahati, a to je, verujte mi, velika manjina, ni 1%. Ljudi nekako pronalaze, racionalizuju sebi i kažu, ma dobro, ja ću da isečem, baš me briga, sam je tražio i tako dalje. Često ne umeju vozači da automobila procene brzinu kojom se... Da, ono što mi hoćemo da kažemo je, prosto razmislite malo, ispod te kacige je vaš zubar, vaš učitelj, vaš, ne znam, evo, Lazar, čovjek koji radi u medijima, ja sam inženjer. To su neki obični, normalni ljudi koji su nečiji otac, brat, muž ili nečija žena, majka. Ima puno dama. Budimo tolerantni, to je poruka koju ćete danas poslati svakako. Nemojte skretati bez migavca, nemojte naglo menjati traku, nemojte se nervirati ako dok stojite na semaforu neki motociklista prođe pred vas, to je normalno, to je svuda u svetu, zove se filtering, zato ljudi voze motore. Nemojte se nervirati, to je priroda, neće vam biti brže ako on ne prođe. I isto tako mi pokušavamo i da radimo sa državom, to ide kao i u svim sferama života malo teže, ali postoje stvari koje država može da uradi bez nikakvih ulaganja, a da strašno smanji broj nastradalih. I evo, ja ću vam reći jednu meru za koju mi stalno napominjemo da ne zahteva ni dinar ulaganja, to je dozvoljavanje vožnje motora i skutera, naročito u žutoj traci. Znači, to jedno prosto ne smeta ostatku saobraćaja, ne smeta javnom prevozu, a dovodi do razdvajanja saobraćaja između motociklista i automobila i samim tim dramatično napređuju bezbednost. Da, eto, to je jedno od predloga. Vi svakako sarađujete sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i upravo ste napravili promo materijal koji ćete deliti danas svima onima koji budu zainteresovani da se druže sa vama i da još jednom kažemo program. Dakle, u 10 sati je skup na platovu ispred Skupštine Srbije, onda dalje kreće vožnja, koja je trasa. Tako je, u 10 je okupljanje, dakle, sad je 9, ko gleda ovo, lepo je vreme na svoj motor, dođite, nema bolje zabave danas u gradu ako vozite motor nego da sa svojim drugarima vozite u koloni. U 12 sati Laza vodi program do 12 ispred Skupštine i tu ćemo o svim ovim stvarima kojima smo govorili pričati. Imaćemo puno relevantnih gostiju i saobraćajne policije, iz motoklubova, raznih udruženja i tako dalje. U 12 sati počinje vožnja kroz Beograd, tako da smisao je da nas ljudi vide, da smo tu na ulicama, unapred se izvinjavam, nećemo mnogo smetati, čisto da nas vidite, izađite da nam mahnete, mi ćemo mahnuti isto svim građanima i vožnja ide od Skupštine preko Terazija, Slavije, na Novi most na Adi i onda prelazimo na Novi Beograd, završavamo na Ušću. Ušće je tradicionalno mesto okupljava motociklista i poslednjih naši očevi su se tu okupili. I bit će tamo i ovaj transfuziološki autobus, gde će svi zainteresovani moći da daju krv. Znamo da su motorciklisti vrlo humani i da to često rade. Pretpostavljam da ćete i vi danas upravo dati krv. Kako da ne. Pa jeste, sve akcije koje sprovode bajkeri su praktično humane, tako da je ovo bilo jedan logičan potez. Pored bajkera može svako naravno da krvi, jer će biti autobus postavljen na Ušću, tako da izvolite, dođite. Da bome. 4 puta godišnje dajete krv. Šta kažete? 4 puta godišnje dajete krv. 4 puta godišnje godinama, ovo je, mislim, 20 i neka akcija davanja krvi, to je već tradicionalna akcija. Znate za moto Deda Mrazove, odružimo se s našim drugarima u Sremčici, za Uskrs idemo kod njih ponovo i pošto sam siguran i znam da nas sada gledaju, ja im mašem i ovom prilikom ih pozdravljamo. A eto, poruka za sve ljude još jednom je bilo da vozite motor, bilo da vozite automobil, bilo da ste pešak,
samo malo više tolerancije, razumevanja, malo manje nervoze i sve će biti bolje, a mi ćemo ove što donose zakone da pritiskamo da urade što mogu da urade. Tako je, da se poboljša stanje u saobraćaju u gradu i šire. Hvala vam puno što ste bili ovdje s nama. Vi ne zaboravite, dakle, polako spremite se i krenite do Skupštine Srbije, dakle, na platovu, 10 sati je skup motociklista, u Beogradu je već 17 stepeni, 24 danas maksimalno dnevno, dakle, divan